Malo je glumaca uopšte u svetu koji su za manje od 100 godina uspeli da ostvare više od 300 različitih filmskih uloga. Sam film ima 100 godina, a Batin doprinos tom filmu je 55. Sve to što se meni prepisuje, ja to sve ne zaslužujem. Kada bi se ta statistika nekako sabrala, da je Batin film, ja mislim, videlo nekoliko milijarda ljudi. To je jedan jedini film. Onaj pravi Valter je bio svemogući, ja nisam. Film stvara mitologiju. Valter pokriva sve ono što je parafraza tajnog života. Meni se čini da je smisao heroizma u ovom vremenu izgubljen. Imao sam vrlo male ambicije kao početnik glumac. Nisam ni mogao da pretpostavim da ću toliko da uradim. I kad me ne bude bilo, bit će mojih filmova, bit će mojih traka. Ja sam jednom prijatelju rekao, koji me pitao koliko sam puta poginuo. Rekao sam mu pa oko 50. Rekao je, čuvaj se 51. Ja sam mu rekao, a ti se čuvaj 1. jer ja sam već navikao na to.